kaže naš sledeći gost, pričaju o nestanici, pokazuju na sebe, imao je sinoć nestanicu, a da li mu je najveći puni mesec ove godine kriv za to, saznaćemo, on će biti večeras, o tome posebno pišu kineski mediji, jer se retko događa da je takozvani super mesec tokom proslave festivala proleća u Kini. Koliko je uopšte super mesec zanimljiv astronomima i koliko mesec i njegove promene utiču na nas, na Zemlji? E o tome ovog jutra razgovaram između ostalog sa Brankom Simonovićem iz Astronomskog društva Ruđer Bošković. Dobro nam jutro. Dobro vam jutro. Kažete niste spavali, ali orni ste za razgovor. Tako je, dobro jutro vama i vašim gledalcima. Eto odmah na početku, dakle, da razjasnimo šta je to super mesec i da li ima zaista neki veći značaj za vas astronome, sa obzirom na to da se u medijima veliki su naslovi, očekuje nas pun mesec na Srbijom, super mesec, najbliži, najsvetliji u ovoj godini i slično. Da, pa na moju veliku žalost, super mesec je jedan od niza pseudofenomena koji su u poslednji desetak, možda malo više godina, dobili pravo građanstva sasvim neopravdano. U svakom slučaju ne radi se o astronomskoj pojavi, naprotiv radi se o jednoj astrološkoj pojavi, što samo po sebi već tu stvar čini besmislenom s jedne strane, ali sa druge strane ono što je još važnije to je što su priče o super mesecu i sličnim pseudo pojavama, odnosno pseudofenomenima, zapravo, kako bih rekao, neutemeljene, nemaju nikakvog osnova, paušalne su, proizvodne su i u krajnjoj liniji to je priča o tome da je car go, dakle, osim ako nismo, kako bih rekao, pod utiskom onoga o čemu se piše, mi zaista nećemo primetiti ni da je mesec veći, ni da je sjajni. I sad, naravno, nemamo vremena da ja u pojedinostima se pozabavim sa tim, ali u krajnjoj liniji ta mala promena, pošto je mesečeva putanja eliptična, nije kružna, ali tako, pa kada nam priđe najviše, on bude nešto veći nego kada nam je srazmerno dalje. Ali ta promena je ipak izuzetno mala, a priča o sjaju koja prati, naravno, tu formulaičnu, mantričnu, kako bih rekao, taj kliše koji postoji, koji se reciklira iz vesti u vesti, o tome da će biti 30% sjajniji, tu postoji jedan veliki problem loše interpretacije. Čak i da je tako, a nije sasvim tako, naše oko ne registruje promenu u linarnom smislu, nego na drugačiji način, pa promena od 30% u sjaju zapravo je, mislim, beznačajna i tako dalje. Sve u svemu jedno veliko ništa koje postoji zahvaljujući krajnje veštačkoj naduvavanju pažnje i tako dalje. Očigledno se na tome, kako bih rekao, skreće pažnja. Zašto se onda njemu toliko piše? Da li je to baš razlog? Pa ja bih rekao, ja naravno moram da budem i pažljiv, ali u svakom slučaju činjenica je da, kako bih rekao, mislim, ono što meni, pazite, priča o super mesecu, plavom, vučem, evo već počinjemo da čitamo i nekim sasvim novim pridevima koje mesec dobija i koje su se namnožili. Gladnom, snežnom. Da, snažno. Ja sam, evo, više od 20 godina u astronomiji, ove stvari čujem proteklih desetak godina unazad. Dakle, očigledno se radi u nekoj hiperprodukciji pseudofenomena koji pre svega služe za... Ali ono što u celoj toj stvari više brina, to je koliko se ljudi lako, kako bih rekao, koliko su prijemčljivi za takve stvari i na kraju krajeva kako je malo potrebno da im se, da kažem, skrene pažnja na ono što, tako reći, nema utemeljenja. Pa u tom smislu je možda ovo pre sociološki nego astronomski fenomen, što u krajnjoj liniji i nije. Pre nego što smo krenuli da razgovaramo ovako ispred kamera, to ste pokušali da mi objasnite, da kažemo, na plastičnijem primjeru. To bi bilo kao da vi svako jutro kažete svanuo je dan. Da, pa to je otprilike to. Dakle, nema nikakve posebnosti u tome. Mesec na kraju krajeva je svaki dan na nebu, kao što rekao, kreće se po eliptičnom putanju, neki put je bliže, neki put dalje, ali nikada, kako bih rekao, pa i pre 10 godina, i pre 20, i pre 100 godina smo posmatrali nebo, pa nismo pravili ono, a pritom to se sa svim silnim pridevima najavljuje, Bog zna kako pompezno, evo vidimo da to nije ni tako retka pojava, s obzirom na to da je bezmalo često srećemo i tako dalje. U njenoj suštini, odnosno čemu je problema, to je ta proizvoljnost. Mesec nikada nije u perigiju tački kada je najbliži zemlji i u isto vreme pun. Sad se postavlja jedno pitanje, a ko je taj? Dakle, može ja, vi ili neko od gledalaca da bude taj sudija koji će reći, pa ovo ćemo mi sad rastojanje proizvoljno odoka proceniti kao dovoljno da bismo sad mesec nazvali. Dakle, čim postoji takva vrsta paušalne, odokativne arbitraže, mi nemamo
ne radimo sa egzaktnim stvarima, a samim tim to nema onda nikakve veze sa naukom, povrh svega što nema nikakvog ni pojavnog naročitog smisla. Ali dobro, ljudi, nažalost, vole takvu vrstu senzacija. Ajde da malo se pozabavimo i tim vašim rečnikom. Možete da nam objasnite samo šta je perigej pre nego što odemo na one koji su otišli na drugu stranu meseca? Pa eto, dakle, to je jedan perigej i apogej su dve tačke koje određuju najbliže, odnosno najveće udaljenje meseca od Zemlje. U zavisnosti o kom telu govorimo, u odnosu na središnje telo, imamo različite peri i apo složenice. E, sad da se pozabavimo onima koji su otišli na drugu stranu meseca, kažete da je tu došlo do pogrešne interpretacije, rečeno je su otišli na tamnu stranu meseca. Hoćete da nam objasnite o čemu je reč? Hoću, rado. Pa u svakom slučaju tu se radi o jednom, za nas, ja bih se možda i na glas poželio, poslovičnom nemaru prema sopstvenom jeziku. Tamna strana meseca je naravno direktna prevedenica iz engleskog, pritom sasvim suvišna s obzirom na to da mi imamo i naše sasvim odgovarajuće reči, eto druga, suprotna, dalja strana i tako dalje. Tim pre što oblik tamna u našem jeziku bar primarno asocira na nešto što je tamno, neosvetljeno i tako dalje. A mi znamo, ili ako ne znamo, sad ćemo naučiti, dakle, da ta druga ili dalja strana nije tamna ili bar nije ništa tamnije od ove prednje, u zavisnosti od toga gde se mesec nalazi u odnosu na Zemlju i Sunce, i ona biva podjednako osvetljena i zatamljena kao i ova prednja. Pa tako da, eto, ne čuvimo maternji jezik, to bi bila poruka. A koliki je značaj u tome što je, dakle, sada na tu suprotnu, dalju ili drugu stranu meseca, da kažemo, sletala ta jedna ekipa? Pa da, to je u svakom slučaju velika stvar. U pitanju je kineska sonda Chang'e 4. U suštini manje više veoma slična ili identična svoj ranijoj prethodnici koja je sletala na prednju stranu meseca, no u svakom slučaju, s obzirom na to da je prednja strana ova koju vidimo, jedna mala digresija, mi uvek vidimo istu stranu meseca, to je ono što je važno da podvučemo, pa je pitanje da li se mesec vrti okolo sebe, odgovor je da, s tim da je period njegove rotacije, jednak periodu njegove revolucije, pa mi vidimo uvek istu stranu. E pa na ovu vidljivu stranu meseca, naravno ona je uveliko osvojena, i to ne samo od Amerikanaca, ali što se tiče one druge ili dalje strane, pa ona je po prvi put sada meta istraživanja. Trenutno se lander sa roverom koji se nalazi na mesecu nalazi u stanju hibernacije, jer evo, s obzirom na to da je kod nas pun mesec, to znači da je ona druga ili dalje strana sada tamna, odnosno neosvetljena, a to znači da tamo nema sunčeve svetlosti koja bi napajala solarne panele i onda sistem mora da uđe u stanje hibernacije kako bi naravno sačekao sledeće sunčeve zrake. To će biti tamo negde 28. februara, odnosno 1. marta, jedan za drugim će krenuti sa radom blender i rover. Kad sam kod meseca, da kažemo da je u julu tačno 60 godina od leta na mesec događaj koji je upisan zaista u kolektivnu svest i srpskih baby boomera, neki od njih sećaju se i detalja ikoničnog prizora koji je Milivoj Jugin u direktnom prenosu iz Kejpa Kanaverala ovako pisao. Poštovani gledalci, ne znam da li čujete, zemlja drhti pod nama, ovo je veličanstveno i strašno. Zašto nam je mesec zaista važan za kraj? Pa mesec nam je, što se tiče ove godišnjice, pre svega ove godine imamo dve velike godišnjice, to je prva je udar Lune 2, to je 60-godišnjica od udara Lune 2 na mesec, dakle prvi objekat koji je stigao do njega, i 50-godišnjica spuštanja čoveka na mesec u Apollo misiji. Ja se nadam da ćemo imati priliku da u okviru astronomskog društva Ruđer Bošković to i obeležimo i, kao je rekao, na pravi način. Što se pitanja značaja meseca tiče za nas, ona je višestruka. U ostalom, evo vidimo, sad naravno o tome mogu samo u skici, dakle da se i velike sile i tekako utrkuju okolo toga ko će, i naravno to nije astronomsko-naučni, bar ne u osnovi motiv, ali s druge strane mesec je za nas, kad govorimo o živim bićima, značajni zbog jedne stvari na koju inače ne obraćamo pažnju, a to je da zahvaljujući mesecu postoji život na Zemlji. S obzirom na to da mesec u tom dinamičkom sistemu Zemlja-Mesec utiče na Zemlju da njena orbita, odnosno da njena osa vrtnje bude dovoljno stabilna, da nema haotična i nagla pomeranja, kao recimo što Mars ima. Stoga Mars nema, nije bio u prilici da razvije se život na njemu iz razloga što se prilike tamo brzo smenjuju, a
konstantnost, da kažemo stalnost prilika je jedan od preduslova da bi se život, pošto se začne, i razvio, odnosno evoluirao u pravom smeru. Tako da hvala Mesecu, da nije njega ne bismo sada pričali ovdje, odnosno možda bi bili na nekom nivou bakterija ili tako dalje. Hvala Bogu, nismo na nivou bakterija. A da li možda verujete u to da vam pun mesec donosi nesanicu koju ste imali? A ne, bojim se da je to sistematski problem, tako da ne mogu ga vezati. O tome ćemo drugom prilikom. Hvala vam mnogo.